I kaže ovako, we love cars. We love cars. Zašto šalješ motori motoraša ako you love cars? We love motor cucles ili bikes, onda može. Onda da se šalje ovako, nemaš, neću. Neću da radim ovako. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Da. Snimaću taj serijal, znači ove zime sigurno ići češće je sve to. Poslao si, ja? Aha, dobro, pa. Šta kažeš? Preko reda? Ne mogu, druže, preko reda nikako. Mislim, i ne postoji baš neki red, da kažem. Ja to više ovako kako što naletim, kako što stignem, ali... Ne mogu to baciti preko reda, brat. Kad si poslao? Pre dva mjeseca. Aj, druže, ima ljudi koji su poslali pre tebe još koliko, ne mogu, stvarno. Iće češće ovaj serijal, tako da će biti sigurno, ali... Ma nema tih para, druže, ne, idemo po mom redu i nikako. Okej, izvini, snimam ovdje, ajde, moram završim, ba, čut ćemo s posle. Uglavnom, ljudi, evo nas u novoj, ja mislim, 11. po redu, motori, motoraša, sa sve one koje prvi put vide, nadam se da ima što više takvih. O čemu se radi? Vi, moji gledoci, šaljete meni slike vaših motora, ja komentarišem i vidjet ćete kako izgleda. Tako da, hajde da ne tupimo previše, da počnemo sa gledanjem vaših motora. Ja u dole levi ugao, a vi vidite ovdje ovaj. Moje slike, kao što sam rekao, imam neki svoj čudan sistem po kojem ću gledati ove, to je redoslijed po kojem ću gledati vaše slike, tako da ovaj, krećemo prvi, kaže Suzuki Burgmans 25 Toxic Games. Pa vidimo da je palo neko poliranje za slikanje. Ovo je maxi skuter, za one koji ne znaju, to je posebna kategorija skutera. Maxi skuter, maxi, samo ima govori da će malo poveći. Kao što vidite, prilično velik skuter za, pa da kažem, samo 125 kubika. Nije to neka velika kubikaža, mada ovaj sad motor izgleda mnogo ozbiljnije zbog same te veličine. Sad ne znam koliko ima snage za samo tih 125 kubika. Znam da su ono maxi uglavnom, kad kažemo 400, 500, 600, to je već ono po meni prava mera pravog maxija, a 125 i 250 mi je onako, uglavnom lepije motor. Vidimo, znači, da ovdje je pala zamjena, ovdje ima fabrički auspuh, ovdje ima neki akrapović. Volio bih da znam da li je ovaj original ili replika. Odavde sad neću ništa tvrdim, ali djeluje mi kao da je replika po ovoj kapici na kraju završetku auspuha. Tako mi taj djeluje karbon odavde. Možda je zbog kvalitete slike ništa ovaj, ne kažem. Čak što više bi me zanimalo ako je fabrički, ako je kopija, kako ti se pokazala. Ovaj, tako da, dok gledaš, napiši dole, baš me zanima da li je kopija, ako jeste, kako se pokazala, koliko dugo imaš i koliko dugo imaš, kako se pokazala za to vreme. Uglavnom, skuter je super i svak šans tebe, hvala što poslao sliku. Kaže, balkanski gamer, moja Yamaha Yog RR. Prvi put čujem, iskreno. Brate, ovo je moja mašina, nadam se da ti se sviđa, motor je u odličnom stanju, planiram prepraviti auspuh i još puno stvari. Inače, nice si na Balkanu. Ako ne i šire, puno sreće, idemo do 100k. Hvala, to je meni ako jedan cilj. Pazi, ovdje ovako, da stavimo ono, brate, da sam reći staklenu, brate, ali nije, sad neka kao neko nešto ovaj brušen aluminium neke, ona, uglavnom zato što kažem, silo play button. Ovdje ovako, da ga metnem, druže, šta kažete, koliko sam trebao da stignu do to, brate, 20.000, petina je pređena, idemo ja. Pa da pogledamo motor, da ne zaboravimo, brate, sad mi hype olik sa ovih svojka. Da, auspuh definitivno mora prepraviti, ovo je po meni preglomazno, preružno, tako da sigurno čučno neki manji auspuh, lepše izgledao, čak bi se lepše čuo motor. Lep je, sad, ovi, čini mi se da je farban motor, ako jeste, to super je boja, znači crveno-crna kombinacija po meni dobitna. Nadam se da ćeš srediti motor kako se tebi sviđa, da ćeš poslati slike sređenog, da možemo poredimo i to je to, uglavnom svaka čast za tebe i hvala što si poslao sliku. I kaže sljedeći, Milan Stefanac, kad živa N? 125 kubika, 1990. godina. Pozdrav, pogledaj moj motor, zanima me šta ti misliš. Ljudi, ne ovo te ovdje mi radite, ja ne znam zašto, brate, ali kad pogledam, znači, ove motore, pazi, počet 90-ih, pogledajte vi taj dizajn. Rećite da je ružno, da sam ja lud, ali meni ovi motori imaju nešto posebno u tom dizajnu.
ne znam zašto, čak i sa ova dva mala okruga ružna fara, on je lep, brate, na svoj način. Ima nešto onako što mu daje neki, ovo bi meni, ovo moram da napravim ovakav stalak, ne za svoj motor, da za nešto drugo, ali moram da napravim ovo, baš sam razmišljao ove. Ali stvarno mi sviđa, i ova bela boja, brate, mu leži sa ovim šarama, odličan, baš mi se sviđa. Odličan je motor, a nadam se da ga održavaš, iako je ovo, da kažemo, starija zvijerka, ali uz pravilno održavanje ne bi trebala da ima nikakvih problema, stvarno mi se sviđa. Tako da, hvala ti što je poslao sliku i svak čas, motor je odličan. I kaže sljedeći je Ferko Martinović, evo jedne Aprilije RS50, nažalost nema far, nema original far zbog pada. Nadam se da nije ništa zbiljnije, da je samo far u pitanju. Brate, šta je, pazi, ovo mi sviđa, ovaj podrep mi se sviđa, do ovoga, kako taj zove, aluminijum, onaj rebrasti, rezona, brate, ovako, gore visoko ide, aha, ovo je već, ovdje već neka farbanje palo, sad ne znam, šta je bilo pre čega, to me zanima, šta je bilo pre čega, kako sada, sad je zelena, nema pojma, uglavnom svaki čas debe, hvala što postao sliku, kaže sljedeći, Bojan Serdarević, Peugeot Speedfight 2, 100 kubika, 2002. godište. Skuter u odličnom stanju, dosta je uloženo u njega, ali sam gledao da zadržim fabrički izgled, to poštujem. Dodao sam Leo Vinci ZX rezonantni auspuh, alu patosnice, VRC retrovizore, LED providno, stop svetlo, LED osvjetljenje tablice, LED pozicije, LED kratko i LED dugo svjetlo. Brat moj, sve u LED-u, razumiješ to, svaki čas. Ja volim to, brate, slab sam na to i tako da ovaj... To je moj nek stil, da kažemo. Plave ručice i plave poluge kočnica, gasni amortizer, ima tu još par stvarčica, ali da ne nabrajam, mislim da je ovo previše. S mojim čitanjem bilo bi previše da slušate, tako da... sviđa mi se ovaj plava sa belom fenlom, lepo mi se sviđa, čak je neka plava-bela kaciga. I tu je vođen računa, ovo već ono standardno, sve znamo. Vidite razliku sa belom ovaj... Možda čak i sa providnom, možda čak i nije toliko lijepo sa providnom, ne znam. Možda ne bih stavio providnu, nekako mi je... To možda sam moj ukus, ali možda ne bih stavio, sad kad ovako pogledam. Kao ovdje svi crveno, ne znam. Meni je možda ipak malo lepša ova sa crvenom, što opet svetom. To sam samo ja. Ovdje će idemo LED, ima i reklamu za Instagram i sve tu. Da, odlično. Da, ne. Nekako mi se baš ovo... Meni lično se ne uklapa ova providna štopka, ali to samo ja. Bele fele su vrh. Jedino što znam da su malo veći problem za održavanje, ali šta se radi. Svak čas za tebi, hvala što poslao sliku, skuter je super. Kaže IDBJD HVH Husqvarna TE 510 2005. godište, original Akrapović. Pa da mi to pogledamo, sa ove dve grane ovdje na početku. Već ti zavidim, znači, zavidim ti, ja ne mogu. Šta je bilo s repom, je li bilo nekih padova na rep kad je skraćivan ili samo ono iz gasa? Uf, kako bi ovo provozao, brate. Svaki čas tebe i hvala što poslao sliku, nadam se da poviš šumama luduješ sa ovim motorom, brate. Kaže Antonio Debelić, Suzuki GSX-R 1100, tako zvana uljara, ako se ne varam, a ne varam se. Evo par slika moje Suzane 1100. Takozvane uljare. 91. godište, motor je trenutno u fazi restauracije, bit će još slika kad završi. Evo ovako, jedino što bi te onako, ne bi te zamolio, ali bi rekao moje mišljenje što se tiče restauracije ovih uljara. Samo da ne završi kao restauracija koja završi u obliku nekog street fighta, tako da kažemo, pošto to mi je jako ružno, brate. Ako bi mogla da zadržiš bar neki taj prvobitni fabrički izgled sa njenim farovima, sa njenim maskama, a sad da li će biti fabrička boja, šema, kolor šema ili će biti nešto lično, to je nebitno, ali molim te, nemoj samo da skinješ fare i maske i da napriješ Street Fightera, nemoj samo to. To kad vidim ono, uff. A sada pogledamo. Okay, da li su ovo još njegovi fabrički diskovi kad su pitanju diskovi bez rupa ili gdje si nabavio ovo, gdje si nabavio ovaj disko bez rupa, to mi baš zanima. Sad ne mogu da tvrdim tačno čega je ovaj rep, ne bi da se izletim da lupi neku glupost, ne mogu, stvarno nisam siguran. Ali po onom prvo što bi promijenio ovaj auspuh, ovo znači nikako, kao čporeta da je skinuto, ovo nikako ne bi.
nešto malo manje i lepše, ovo mislim baš se sviđa. Uglavnom, čekam slike sa nastavkom restauracije i svak čas tebe i hvala što si poslao sliku. I kaže ovako, Boris Maksimović, ćao drugar, evo par sljedeća mojih ljubimaca. Plavi skuter Sprint GRL850 kubika, crni skuter Gilera Runner 125, sivi skuter Sprint F-Vision 125. To je to od mene, puno bezbednih kilometara, samo još hvala također. Pa da pogledamo, ovdje su u prvom planu papuče i, da kažem, noge su u prvom planu, skuter se tek malo nazire iza njih, ali vidimo da je skuter plavi boje. Bar to vidimo od nogu, ne vidimo ostalo, tako da idemo na sljedeći. Evo je to taj također isti skuter, malo dalje. Evo ovdje ga vidimo cijelog, Moram kažem da je lijep, skuter, znači ono, skuter novijeg dizajna, da kažemo. I sviđa mi se, ne znam kakav je za vožnju, ali ovako mi sviđa. Ovo je, kao što reče Gilera Runner 125, nema, opet su noge tu, čovjek voli svoje noge da slika. Da, to je to. Ovo je Sprint F-Vision, tako? Tako je. Uglavnom, svaki čas za tebe i hvala što si poslao svoje slike. I ovako kaže sljedeći, Fiki Monn. Moj motor od 125 kubika. Pozdrav Srđane, mislim da si super youtuber. Hvala, Fiki. Iako je ovo Fiki poslao još i 19. januara 2018. godine, on je još tada mislio da sam ja super youtuber. I hvala mu na tome. I samo tako nastavim, moj motor je kupljen polovan jer sam sa prošlog pao i polomio nogu, ali eto, iako sam video, pozme, zovem se Filip, i pozdrav za ove ostale njega kolege, toliko od njega. Da vidimo, znači slikao je samo jednu sliku od nazad, jako loša slika, moram da kažem, motor jeste lep, vidimo Krapovića ovdje, ali je slika loša i ima samo jednu i ne mogu da kažem ništa više o motoru, osim da je lep, da mi sviđa i da bi volio da ga probam. Svaki čas za tebe i hvala što si poslao sliku. I kaže ovako, we love cars, zašto šalješ motori motoraša ako you love cars? We love motor cucles ili bikes, onda može. Onda da se šalje ovako, nemaš, neću da radim ovako. Šalim se. Evo, ovo je za motoraše, usput ovaj Aerox je moj Yamaha R125 je od drugara, pa da pogledamo mi to. Beli, ovaj mi se Aerox najviše sviđa. Belo, plavi, ovaj Fiat Charis 46, ono, Rossi Edition, otkud znam. Vidimo neku namunjenu rezonu, sviđa mi se motor, jako mi sviđa, znači Aerox mi sviđa, a u ovoj čari pogotovo. I R25, standardna priča, ona fabrička njena, najosnovnija boja, da kažemo, plava, sa belo-crnim štraftama, kao R6, da kažemo, i R1, jako mi sviđa. Jako mi je žao što nisam imao priliku da vozim taj motor kad sam vozio sa S5-icu, ali ne žalim, zato sam vozio DSR-a. Svaki čas za tebe, hvala što si poslao sliku tvog i drugog motora. I ovako kaže Dejan Petrušić, APN 6 friziran, max speed oko 75 km kroz H. Pa da mi to pogledamo, malo ono, pored reke, uz vodu, bleja, opet pored, ovaj dečko voli na vodu ići, sa frizira, evo i po snijegu se vozi, evo ovdje ore po njivi. Svaki čas za tebe, hvala što si poslao sliku svog friziranog APN-ca. Daco Filipović kaže Spider 9 2008. godište 50 kubika, pa da mi to pogledamo. Slikanje u sumraku, nekom mraku je slikan, ali moramo kažem da je lep. I ja bi ovaj top odmah promijenio, da malo taj skuter prodiše i sve to. Svaki čas da je bih hvala ću poslao sliku. I ovako kaže Krstić Pavle, Honda NSR25R. 95. godište, 2T mašina, pa da pogledamo, to je još onaj model pre Fox, E-a, A-a, kako već. Znači sa okruglim farovima, prvi da kažemo model. Prate, ja sad ne mogu ja vama da prenesem ono što ja vas kad vidim moj motor. Moj nije bio ovakav, moj bio onaj novi, ali ipak je ovo mala legenda, pošto kad se pojavila, naslednik, da kažemo, NSR-a 250 i 500, takmičarskih modela. Prate. Još u ovoj, ono, najosnovnijoj retro Hondinoj šari izgleda prelepo sam. I onaj dodatak što je Honda furala, taj zlatni ram i zlatne ovaj šolje ovih prednjih amortizera. Sa ovom bojom ne ima neku, da kažemo, sentimentalnu vrednost za sve ljubitelje Hondi. Ja to ne mogu znati da vam prenesem, ali ovo mi se jako, jako sviđa. Svaki čas za tebe i hvala što ti poslao sliku.
I kaže, jedan dečko koji bi želio da postane anoniman, kaže, pozdrav vlogeru, ovo je moja Honda 929 iz Bosne i Hercegovine 2001. godište, i ako može da ostane anoniman, nema problema, može, evo, anonimno, nismo rekli kako se zoveš. Idemo 929, uglavnom, posle 900 RR, išla je 919, pa 929, jako, jako lepa, plavo, žuto, bela kombinacija, Rossi Edition, neka nalepnica Rossijeva, to sam mislio, uglavnom, da kažem ovako, što se tiče 900 RR, onaj prvi sa dva okrugla fara mi je, iako najstariji, meni nekako najlepši zbog tog retro izgleda. Zatim, najlepša mi je, znači, od te 900 serije, ta je prva i ona posljednja, 954. 929 jeste lepa, ali nekako mi nema to što imaju ove dve. Jeste ona i lepa, jeste to i Honda u svakom slučaju, ali nekako... Nekako mi 900 RR ima nešto, neki retro fazon. I 954 mi ima nešto specijalno ponovo, ali ne želim da kažem da mi ona nije lepa. Jeste, lepa je, prelepa je, ali opet, one dve su nekako onako vrh. Znači kad je nešto vrh, a kad je nešto lepo. E, to je razlika. Ovo opet je lepše i od one R6 i od ovoga i od onoga. Lepša je mnogo motora, ali jednostavno moj subjektivni lični osjećaj i mišljenje jeste da je 900 i 94 mnogo lepša meni. Uglavnom, dolazimo do kraja još jedne sjajne epizode iz serijala Motori motoraša. I za kraj, najlepši motor koji bih htio da proglasim, opet, za pobjednik ove epizode, moram da se dvoumim između Honda NSR, one stare, i Honda CBR 929. Ovako, prevažemo, ne mogu da prevagnem na koju stranu teže, tako da ću ajde kažemo da je X ove epizode. Nije bilo koliko se ne mogu sjetim, brat, šta je sve bilo, uglavnom su bili neki skuteri. Danas su uglavnom bili neki skuteri, tako da, ajde kažemo da su ova dva motora obeležila ovaj klip. Tako da, ako još uvijek niste, opičite taj subscribe, i da kažem, opičite taj like. Ja to govorim na kraju klipa, nisam da kažem na početku, kao svi što kažu, ono, uđu, počinju klip, ćao, dobrodošli, lajkujte klip ako vam se vidio. A tek su počeli klip, znači ono, u prvih 30 sekundi klipa ne kažu lajkujte klip, pa da počnemo. Znaš, ne ide tako. Dođeš lijepo, odradiš klip do kraja, s time što imaš kažeš, onda kažeš lajkujte klip ako vam se vidio. A ako nije, onda lajkuj opet, onako iz inata, razumeš, da crknu dušmani i to je to za ovaj klip. Ako još uvijek niste, postanite deo najbolje moto familije tako što će opaliti ovaj subscribe. Ako jeste, a niste kliknuli od zvonce, opišite do zvonce da vam stiže obavještenja. I da, road to 100k, brate, idemo do 2025. Da, to je to za ovaj put. Vozite oprezno, nosite opremu i vidimo se na drugu. Ćao, traši!